imamo jedan dogovor sa predstavnicima vlasti. A, gospodin Ćirić došao? Da. Šta ste rekli, gospodine Ćirić? Šta ste rekli građanima? Dozvoljeno. Molim? U redu, tog puta nije umereno, je dozvoljen, projekat mora bude 5.50, tako si rekao? 5.50. Međutim, on je 5.20. Pa dobro, to treba gospodin kaži. Ne pitaju se oni. Nego? Ovo je Putevi Srbije. Dobro, nemoj ti ja prepričavaš, gospodin Ćirić, šta ćemo da radimo? Ja ne mogu ništa vam kažem, sad kad budu došli, ja sam ovde samo isto da pomislim. Molim? To je to. Ne, ja niti imam rošenja da dajem izjave za regionalni put, niti daj Bože. Ajde malo na put da se stane, halo. Stvarno malo da stanemo na put. Ne, treba malo da zustavimo radove. Pa vi ste došli da nešto kažete, je vam rekao gospodin Ćirić nešto? Nema veze, ali brate mili, mi imamo... Da su trebali dođu medije, mi bi pozvali medije, znači mi pričamo sa njima. Ma koji mediji? Ti mediji nisu došli vamo nijednom. Dobro, ali nema razloga da se svađate sa njima. Nema razloga, ja pitam vas, vi ste gradski veštnik za investicije. Ovo nije vaša investicija, ja ne znam što ste došli. Dobro, sigurno nisam pitao vas da treba da dođem. Da, dobro, ako ste došli da građanima nešto kažete, izvolite, ljudi, pitajte gospodina Ćirića nešto. Ko da ga pitan? Pitajte ga da vam kaže nešto. Ja sam ovde... On nam reče. Šta je rekao? Kaže da nije nadležan. Pa, ne nadležan za to. Ima si koliko treba da bude... Jel vi birate koji medijima će kažete? Evo, ja sam novinar i pitam vas šta ste rekli. Novinari dolaze i bez poziva. Hoćete, gospodin Ćiriću, da mi odgovorite na pitanje? Birate kome ćete kažete? Naravno da ne. Birate? Ne, nego? Rekao sam da je bilo potrebe, mi bi poslali medije. Oma, mediji ne dolaze samo vašim pozivom. Mediji dolaze kad ima potrebe. Alo, ljudi bre, pitajte gospodina Ćirića nešto. Ja imam pravo da vas pitam kao novinar. Ovde je javni događaj, ljudi izašli, negoduju. Šta ćete da im kažete? Ja sam, sve što ima, ja sam rekao, nešto nima i to. Šta ste im rekli? Oni su čuli. Može da se preduzme nešto, Beograd preduzme da se zavede u Putevi Srbije, ne znam koje... E sad dolazi iz Puteva Srbije, projektanti, izvođači, nadzor dolazi. Oni su odgovorni. Dobro, ali vi ste juče pirotskim vestima dali informaciju da dolaze. Sad dajte informaciju i meni kao zvaničnom novinaru. Ja nisam dao nikome informaciju. Molim? Ja nisam, evo ljudi, znaju, sam juče bio bez medija, tako da... Ma kako ima veze da li vi dolazite s medijima ili bez medija? Gospodine Pirnović, stvarno nemam namjera da se svađam s vama. Ma što, ja se ne svađam, imam pravo da pitam, gospodine. Znači, ja sam ovdje došao da... Gospodine Ćiriću, vi ste... Da radim na poziv mesne zajednice, tako da... Ajde, mesna zajednica, pitajte da vam kaže, gospodine. Ako smatrate da ne treba da budem ovdje... Ne, ja ne smatram... Meni odgovara što ste ovde. Ja ću dođem tako. Meni odgovara što ste ovde. Treba da se vidi da kad dođe u vid da se ovo reši nekako. Ako dođe u vid da se nasliče do toga. I mi smo za to da se reši. Da nasliče do toga. Da, evo sad dolazi za 2-3 minute. Ali to nije sad namešteno. To je namešteno mnogo ranije. Kako niste vi mogli kao općina da intervenišete već ranije? Ne da dođe do ovog, kad dođe do ovog je već kasno, nego ranije, ne može to... Regionalni put i mi nemamo nikakve ingerencije nad regionalnim putom, znači državni put, mi na državnim putu nemamo nikakve ingerencije. Ali ovo su vaši građani, gospodine Ćirić, vi mora brinete o njima. Bez obzira što nemate nadležnost, ipak vi treba da kao opštine zaštitite nas. E, sad ćemo da vidimo. Došli da vas zaštitim. Ne, evo... Sad će gospodin Ćirić da vidi da li je moguće ovde se saobraćati. Ja sam vidio, nema potrebe da vi meni objašnjavate koliko je širina puta. Ne, moja stvar je sad ću da kažem. Ja sam širinu puta vidio, nema potrebe da vi meni crtate. Videli ste, ja sam brojao. Ja ne gradim ja ovo. Samo lagano, nemojte se nervirati, gospodin Ćirić. Nemojte se nervirati. Evo, gledajte da ide. Gledajte da mora da ide. Vi meni predavanja nemojte održiti, ja sam novinar i imam pravo vam pitam. A ja imam pravo da vam odgovorim ili ne? Da, ne, imate pravo, vi imate obavezu da mi odgovorite. Vaša obaveza kao, jeste ovdje vi zvanično lice? Slobi, je li gospodin Ćirić zvanično lice? Ja razgovaram s tome, jer ti javio će dođe. Ljudi, ovo je čovek koji treba štiti vaše interese. Tako je. Vi ste ga birali. Tako je. On to i radi. Ne. Ja bih samo pitao jedno.
ko bi bio kriv ako bi se dogodilo kad naletim, kad se pomerim od put, da išao kamion, ja idemo zgore sa auto. Deca su na putu, klizavo je, ide zima, kao što znamo. Ako ja zakačim ta deca, ako izbegnem od kamiona, ko će on da bude kriv? Ja ili ti je puta što je naprijed? Daj da potpiše neko da vidim, a ti je što potpiše, on čumre ili ja čumrem za godinu, dve, deset. Ali ovo ostaje za 30-40 godine. Ne za 30-40, do kraja. Pa pobogu, da li bolje deca da ne ginu ili da proširimo ovaj put?